U sali Skupštine opštine Babušnica danas je održana promocija brošure Istraživanje potencijala ekonomskog razvoja opština Babušnica, Bela Palanka i Dimitrovgrada, autora Nebojše Ivanova, predsednika Upravnog odbora Kulturno-informacionog centra za bugarske nacionalne manjine Caribrod. Ovoj prezentaciji, koja opisuje potencijale i karakteristike ovih opština korisne za investitore, prethodio je i sastanak predstavnika opštinske uprave Babušnica sa gostima iz opštine Kostin Brod iz Bugarske. Kako su nakon sastanka rekli predsednik opštine Babušnica Dragan Vidanović i predsednik Skupštine opštine Babušnica Dejan Lazarević, razgovaralo se o budućoj saradnji u okviru projekata prekogranične saradnje koji će biti realizovani u narednom periodu. Razgovarali smo od više projekata što se tiče turizma, vodovodne mreže, oni hoće da rade dom kulture i tako dalje, ali nadam se da dok ne bude raspisan konkurs nećemo znati šta je prioritet i šta možda konkurišemo. Mi imamo neke gotove projekte što se tiče infrastrukture koje bismo udenuli u celu tu priču. Ja bih rekao da je današnji sastanak uspešan, mi ćemo i u toku leta i početkom jeseni sigurno još nekoliko puta razgovarati. Kada se raspiše konkurs, razgovarat ćemo još više i sigurno jedan, dva ili tri projekta sa opštinom Kostin Brod ćemo raditi. Na prezentaciji brošure i sastanku prisustvovao je i generalni konzulat Bugarske u Nišu, njegova ekscelencija Edvin Sugarev, koji je kazao da je opština Kostin Brod veoma razvijena, što može značiti Babušnici. No, za mene praktički te polza je samo jedna strana na neštate. Za mene praktična korist od ovog projekta je samo jedan deo, jedna strana ovog projekta. Još važnija je možda saradnja i kontakt koje se uspostavljaju putem ovih projekata, jer radeći zajedno po projektima, građani, državljani s jedne i s druge strane granice povezuju se, rešavaju zajednički probleme i to je preduslov za uspeh i napredak. Delegaciju opštine Kostin Brod činili su i predsednik opštine Trajko Mladenov i predsednik Skupštine opštine Atanas Stanev. Sasedat za dobro i lošo treba da je najblisko do tebe. A fakta će imame isključitelno... Susedi, Bugari i Srbi u dve države, ali kao dobri susedi koji imaju zajedničku stvar oko koje mogu da se okupe. U tom smislu bih se i složio veoma sa rečima gospodina konzula, koji je vrlo autoritetna ličnost u Bugarskoj, da nama predstoji da imamo mogućnosti za vrlo blisku saradnju. Opština Kostin Brod ima bogat opit v osvajanju na evropejski sredstva. Opština Kostin Brod ima veoma dobro iskustvo u korišćenju evropskih sredstava. Mi smo 2015. godine bili na prvom mestu po pri dobijenim sredstvima po osnovu projekata po glavi stanovnika, tako da svoje iskustvo bi vrlo rado žele da podelimo sa opštinom Babušnica i da stvorimo uslove da Babušnica što više privuče evropske investicije. Konkurs na osnovu kojeg će biti ostvarena ova saradnja i realizacija projekata između ove dve opštine biće raspisan u septembru mesecu.